Na shod boli povolani predstavniki Ministerstva poljoprivredi i pokrajinského sekretarijatu poljoprivredi, predstavniki všetkých stránkov u Srbiji, ali še u Srbiji njih to ne odvolal, a z Vojvodini prišli 8 predstavniki vlasti i predstavniki jednih partija. Nije dobro da njihovi zahtevi budu ignorisani, jer to su ipak ljudi od kojih zavisi budućnost poljoprivrede na teritoriji Vojvodine i njihovi zahtevi su pre svega zahtevi socijalne i ekonomske prirode i zbog toga mi je neshvatljivo da nema pravih razgovora između ovih ljudi koji su proveli i 15 i više dana na hladnom, na blokadama puta i ministarstva. Mi mislimo da je jako loš. Mislimo da će na ovaj način da se legalizuje korupcija na 30% zemljišta, državnog zemljišta u Srbiji. Mislimo da je po potpuno netransparentnim uslovima se daje to zemljište potencijalnim investitorima i da to nije dobro. Mislimo da isto tako mi možemo to da radimo. Mislimo da mora prvo restitucija da se završi da bi se nakon toga mogao rasporediti taj zemljišni fond na sve ono ostalo što su planirali ovim zakonom. Тот закон о полjoprivredній землі протиуставний і тоті полjoprivredники в'єдно з pokrajinskou властю вимагають його поцаховання, бо, як тут наглашене, тото, co sme našli dzeli od rodičov, máme ochábiť svojim decom.